djecom. Došli smo prvi put i premijerno da vidimo kako izgleda tvoj stan u Krnjači. Vidi šta je ovdje ključeva. Ti si izgleda po svemu sudeći milionerka. Da li ćemo mi uopšte moći da pronađemo koji je ovdje pravi ključ? A znaš kako ja to kažu? Cash is the king. Tačno. Keš je kralj. Tačno. Tako da to što imam, zidovi se ne jedu. Dobro, jeste lepo imati, ne kažem, krov nad glavom, svaka čast. Meni je, ja sam dosta mi je reality doprinuo od pozorišta, nikad ne bih mogla da priučim sebi. Znači, ovo je stan od realitija koji nikad nisi prikazala. Sad ćemo prvi put da vidimo kako izgleda. Tu sam ja pre par godina živela. Mislim, nisam mnogo reklamirala zato što sam tu provodila bukvalno ad hoc. Iz realitija na put, večito na put, u reality, na put kod mame i bake. I ono što je malo poznato je zapravo da sam ja jedan deo života za vreme realitija provjela sa partnerom, a svi, mislim, za javnost. Je ono, mama i baka, jer ja nikom nisam tela se pravda. Sad ćeš sve da mi ispričaš. Ajde da vidimo koje to ključe otvaraju ova zlatna vrata, pa da sve saznamo. Idemo, jesu opet. Bože me, oprosti, šta je ovo? Pazi da ne padne. Ali šta je ovo? Pa, ju, da ti nešto ne vraćaju, a? Neka čarapa. I to vezana? I to vezana, da nije neki znak. Da nije neka vrađbina. Jo, ja se nadam da nije, samo da nas ne začaraju. Onda moramo da bacimo u vodu. Sve što je sumnjivo mora da se skine i da se baci u vodu. Ajde, kad završimo, bacamo u vezano. Kuku, ajmo, jeco, bežmo od vrađbine. Bože. Ovo nije bilo pre par mjeseci kad sam... Pazi, kuće rukavica. Tri godine kasnije. Da vidimo da ćemo uspjeti da otvorimo vrata. Čekaj, ovako jedan aplauz. Bravo, ješo. Čekaj, iz drugog. Dominiraš, ajde. Pa koliko si to puta zaključala? Ej, jače nego u sefu, jače nego u sefu. Ovo je renovirano. Dobro. Ja sam bila... Čekaj, samo polako, da krenemo od ove prostorije. Znači, ti si tu faktički sve zamenila. Ovdje je bila dnevna soba. Dobro, parket vidim sve, okrečeno je sveže. Okrenuli prozori, potpuno nova vrata. Sane, ti još imaš tu jednu sobu dodatnu. Ja ovdje inače uvijek dođe obično gdje mrak. Sad sam došla podavim. To sam htio da te pitam, jer su ovdje bili ti burni ljubavni dani prethodni. Pa onda sam ja živjela sa bitim partijama. Čekaj, ovdje sve je. Kod mene, ono... Završimo. Su uvijek bile duge staze. Jesam ovdje živjela sa bivšim partnerom. Ali vidiš, ni ovu silicu nisam primetila da je nova stavljena. Znači, soba, ovdje je dnevni boravak. Da, znači, pošto je ovo, evo da kažemo, u potkrovlju, to ono baš prava romantika. Jeste. Prozor isto sve zamenjen. Nisam ja znao da si tako nešto kuša. Pa kada da vidiš? Gdje da vidiš? Stani, ovdje je kuhinja. Bila. Ja sam samo jedna. Stani, jesi imala ovdje elemente neki način? Da, ovdje su bili elementi kuhinski, ovdje je bila sudopera, peć. Jesi voljela da kuvaš iskreno neku dobru pastu za to? Pa ne, jesam. Koliko si živjela s tim čovjekom ovdje? Par godina sam živjela. Ne, jesam imala da skuvam, ali smo jednodnevno jeli u restoranu. Čim ćeš sad da mi budeš iskreno, jesi voljela tog muškarca s kojim si ovdje provodila vrijeme? Pa ne, živjela. I je li poznat javnosti? Pa nisam ja ovdje. A stani, kako nikad nismo saznali za njega? Pa zato što čim se pređe Pančevački most, svi misle idem negdje na put i nisu paparaci bili dovoljno znakom živom. Dobro, sad ti znamo štek zonu. Ali ovo nije bio moj štek, ja sam s njim živjela. Znači, ako putujem, ja sam putovala s njim. A sam, ti si ovdje imala nameštaj, čisto za one koji nisu upućeni, i to si sve posle života s njim iznjela, da? Da, ja sam ovako, tu je, mislim, ja kad smo prvo bili godinu dana najbolji drugovi, onda kada smo počeli da živimo zajedno, nisam ni shvatala se da njemu sviđa. Ja uvijek vidim za drugima, ja uopšte nisam primećivala. Znaš, ne, tebi neko kad nije u vidokrugu, ja uvijek znam za druge lakše, za sebe. I ja sam njemu rekao da sve izbaci odavde, sve, zato što su non-stop dolazili gosti. Mislim, još kad smo bili drugovi, njemu su non-stop dolazili gosti. Meni je to smetalo.
Mislim, ti hoćeš ozbiljno da živiš s nekim, pa nećeš, mislim, baš kako tako. Bi ti rekla da ili je to vaša zamjera ili šta to drugo, baš tako što ima to bitno dolaze. Ili drugovi i drugarice. Upravo znači, tako, upravo jednostavno, tako. Jednostavno, ja draža da se sve to izbaci, nama je ostala soba, jer me, mislim, šta ćete više od jednog kreveta. Ovo ti je. I ovo je ovako, onako, baš prava oaza bila. I sad ubatili to? Ovo je ubatilo, naravno, ima struje, ima vode, ima sve. Pa stani, jel oni, jeste vi i već se šolju izneli posle toga? Sve ja živo? Sam sve, znači ja sam... ti toliko ja zajedatila sam, da si već se šolju znači, iznala ja sam majstorima rekla sve, ovde je stavio bojler u ja sam majstorima rekla da sve iznesem, nisam tada mi ništa. A čekić, a krevet na kom smo stavili sam čekićem razvalila. Čekićem razvalila? Da. Znači, bukvalno sam ram sam čekićem izvalila, ovaj, polupala, toliko sam imala snage, ma i merica, nije nešto bilo ovaj, očito i kvalitetno. A lava boj, to sve kuhinski elementi su svi bili novi. Ovaj stan ima 33 kvadrata plus terasa koji ima oko 3 kvadrata. Delo je veće. Za, delo je, delo je veće. Ja sam htio da kažem 43-45. Da, delo je veće zato što da. Odlično iskorišćen prostor, zato što su recimo, evo, samo ovde je bio jedan trocet, a ovde je bio drugi stani, trocet. Stani, od čitavog tog ljubavnog odnosa i čitave znači, romanse, ostale je, samo ove dve stolice. Je li moguće? Iz maminog kostela još, nije ostalo ni to, nego to čekaj, sam napravljeno. Čekaj, ti sam radim dal majster, znači ovako, ovde je bio jedan trocet, ovde je drugdi, ovde je bio sto, ovde je fotelja i taj trocet, znači oba troceda kada se, malo je prljao to, ne, oba troceda kada se znači, mogu je da spava na trocedu jednom, dvoje, na drugom, kad se, pošto su bili klik-klak, oni trocedi, dvoje i ono, sto se naravno tad pomeri i pošto planiram da idem iz zemlje, ja bi onda ovo izdala Rusima ili Ukrajincima, neko ko bi ovde bio duže. Da ti kažem nešto, kada bi se legalizovalo možda, sad ne verujem da bi, sad bi verovatno košto u ovoj fazi oko 35.000, ali ovaj, kada bi se legalizovalo, verujem da bi znači, preko 50 izdavanje mogla. Ti je u izdavanje mi je broj 1, a ako bi prodavala nešto, da bi prodala sve i Javalu i ovo, da. Ako bi mogla u toj vrednosti možda da kupim neki stan u Moskvi. Jeco, ono što mi interesuje za kraj, da li ulaziš u zadrugu 7 elite? Vidi, ti po svim standardima ispunjavaš taj naziv, fakultetski obrazovana, režirala predstave, obišla svet, proputovala, ti si jedna od retkih koja je zapravo elita. Pa hvala vam, mislim hvala. I svaka čast ko se setio da se zadruga 7 zove elita, znači ja i sad idem s menom si razmišljam jer vraćala sam se iz Holandije, ljudima su puno usta, više brkali su dok je bila farma, zadruga, parovi brkali su. Sada niko ništa ne brka. Svi s ponosom kažu, ulaziš u elitu. Ako me ušte produkcija bude zvala, ja ću uvek na par nedelja moći da dođem. Znači, da između zakuga, fakulteta dolazi zadruga elita. Pa praviš balans. Pa da ti kažem nešto, ako bi me pozvali, naravno da bi uzela to u razmatranje, zato što mislim da me produkcija televizije Pink i sami čelni ljudi i na čelu naravno sa medijskim magom Željkom Mitrovićem su me stvarno zadužili moralno u svim pogledima nekako osjećam moralnu obavezu, a osjećam moralnu obavezu i prema mojim šampionima i doktorantima. Znaš kako ćemo jeco? Ostavit ćemo da vreme pokaže. Tebi hvala što si nas pustila premijerno u tvoj novi stan. Mi ćemo to nazvati novi jer ga prvi put vidimo, znam da ga imaš godinama. Pa nije novi, ali mi ćemo što novi, je novira, baš tako, zato baš što tako. Ovde svaka lajsna nova, ovde je struja upravo. Nova, ovde je svaka sijalica nova. Upravo znači, to, upravo znači, to. Apsolutno novi stari stan, kako bi se reklo. Jeco, moramo da odjavimo, to je to, a ti ja se družimo. Show must go on! Show must go on! Ćao! Šampioni doktorati, volimo vas, pozdrav za sve gledatelje. Blica i sve koji nas vole i prate.